pita. Ma, čerka pije. Ja ne znam što da radim sa njom. Čitaj, roče. Mami. Otpio. Čitaj, molim se, da. Molim se i voće da pomoći. Oči. Ma kakav si ti to čovjek, pobogu, brate, da od tebe žena djeca. Ja sam ona, sa ženama se zamiriješ. Ide su. Zato nam je loše, ne idemo u crkvu, ne molimo se, ne postimo. Gospode, zašto nas ne čuješ? Narod ide u crkvu i moli se, živi isto tako teško i grijeh se ne smanjuje. Zašto tako slabe naše molitve, gospode? Zašto nas ne čuješ? Ne boj se, ja sam anđeo Boži. Došla sam da ti pokažem ono što želiš da znaš. Ovo što ćeš sada čuti, to mi čujemo gore na nebu. Pa zašto se ništa ne čuje? Kako sada zvuči? To su molitve. Zašto ih je ovako malo? Danas je nedjelja, sada se narod moli u crkvi. Pokazat ću. Joj, kako falširaju. Glasovi su prijaki, a nadje nigdje ne čuju. E, kada bi ja bio nigdje. Vidje, opet novi šešir. Te kakve štikle ima. Naravno, muž je 10 godina mlađi. A juče... Ali ona nije udavna. Zašto onda nosi i prste? Vidi kako me gleda. Još kak bi Mercedes kupio. A ako dođe na bivši pukovnik penzi, Mercedes će me kupiti kao sa avion kupio. Kako da vam prosim što sam donio tvoju milost? Kajem se, gospodin. Oprosti. Gospode, molim te pomozi mom tati. Budi milosti. Ja tako želim da on živi sa nama, a mama neće da ga vidi zato što on pije. Ali ti možeš sve. Pomozi mu, molim te. Učini da on ne pije. Molim te, pomozi mu. Meni je otac rekao da ćeš me ti čuti samo ako te zamolim od sveg srca. Molim te, pomozi, a ja ću da slušam vam. Vidiš, ova tuga je ljubav. To je ono što mi čujemo gore na nebu. A ljudi, mada idu u crkvu i kako oni kažu, mole se, ali sve je to prazno. Takve molitve do Boga ne dosežu i ploda ne daju. Samo ove. Gospode, ti milostivi, spasi, pomiluj i izliječi mog taticu. Bože, neka on ne pije. Molim te, pomozi mu. Gospode, molim te, pomozi. Ja ga tako volim.